Vidim. Jel može? E, može. Nalazimo se u mestu Mala Vrbica, 20 km od Kragujevca, jedno 6-7 km od mesta Čumića, kod Kragujevca. Došli smo da pronađem vodu kod Radoslava Nedeljkovića iz Male Vrbice. Upravo sam ovde pronašao konstatovao jedno korito protočne vode. Evo ovako, sada ću ja to da pokažem, da ovako domaći, evo ovako, evo upravo, evo ovako kuda voda teče, ovo je pravac sredine korita, evo sad ću da pokažem kraj, kolika je širina korita, evo ovako, evo vidite, ovde je vrlo jaka voda. Ovo je jedna polovina od ovog korita, druga polovina se nalazi na onom delu dole. Evo ovako. Evo upravo ovako. Evo ovako. Evo upravo se ovde nalazi druga polovina korita. Znači, korito je negde oko 21 metar širine, što odgovara vrlo jakoj vodi. Znači, kada uporedim druge vode na drugim mestima izbušenih bunara i pronađenih voda sa ovim, ovo je jedna od među moćnijih vodama, se znači smatra. Ovaj kapacitet je jedna od jačih voda. To je 21 metar korito. Evo, upravo sada ću da pronašao sam najmanju dubinu na ovom koritu. Evo ovako, ovde je najmanja dubina. Evo vidite, to je nepogrešivo, me vodi na najmanju dubinu. Znači, ja sam merio pre toga dva puta, sada ću izmeriti treći put radi svake kontrole. Negde oko 65 metara je ovde dubina. Inače, što se tiče vode, voda je vrlo jaka kapaciteta. Oni imaju jedan bušen bunar ovde, upravo na kraj korita, jedno metar i po od... Metar i po je bunar, ali je vrlo... Samo je dobio jedan izlivak iz korita, vrlo je nejaka voda. Zbog toga ovu i radi, jel? To je nešto samo za okućnicu. Za kućevne potrebe toliko može da bude vode, inače... Domaćin će ovde izbušiti bunar, pa će me pozvati da napravimo jedan video zapis kada bude voda, jeste, kad se bude uradila voda i postavila se pumpa i bude se točno, pa domaćina ti bude sa srećom i da me pozoveš, znači napravit ćemo snimak, kao i na mnogim, evo sad upravo odavde, sad idem za, zvali su me malo pre kad sam bio kod vas, na Kosovu. Idem u Ibarski Kolašin tamo odavde, tako da u sreći i zdravlju da dočekate i pozovite me lepo, bit ćemo u kontakt uvek. Ja sam sa mojim ljudima 24 sata dostupan od Leskovca, Lebana, pa preko Kosova, Užica, Priboja i Bosne i bilo koga, koje kraje. Crne Gore i tako. Ti živi izra, vrati. Još jedno da ti bude. Živiš još 100 godina. E, dao Bog. Najmanje. Znači, dolazim ovde pa ćemo da zalijemo nešto, da pojedemo i da popijemo. Obavezno. Nešto smo žedni, ništa smo gladni, nego... Nego, tako je završen posao. Može sad i...